Na Kosovu i Metohiji, pošto je vladika Atanasije to spomenuo, još dok sam se samo bavio humanitarnim radom, pokrenuli smo mnogo takvih projekata. Pomogli smo porodicama tako što smo delili krave, traktore, koze, multikultivatore. I ljudi, kao što ste se i vi zahvaljivali danas, kažu pa hvala što ste nam pomogli. A u stvari mi treba da kažemo hvala vama, zato što je lako pomoći kad imamo kome. Da smo došli kao Uprava za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu sa željom da poklonimo jednokratnu pomoć, ja sam siguran u to da bi se hiljade i hiljade ljudi javilo. Ali ko je spreman da preuzme odgovornost za jednu kravu o kojoj treba da brine narednih nekoliko godina, svaki dan, tokom cele godine, i tokom letnjeg raspusta, i tokom zimskih odmora za one koji imaju mogućnost to sebi da priušte. Nema ih puno. I zato hvala vama što ste tako pravi domaćini, pravi Srbi, koji brinete o sebi, o svojima, o svojim životinjama i samim tim održavate plamen u vašim kućama, u vašem kraju i u našem regionu.